Kao rezultat sve dužeg provođenja vremena u virtuelnom svetu, sve je više izveštaja i istraživanja koja pokazuju da je broj veza i brakova sklopljenih nakon upoznavanja putem interneta u porastu. Međutim, mladi u Staroj Pazovi na započinjanje veze na ovakav način gledaju sa skepsom. To je čista glupost, zašto ne treba započinjati kao veze preko interneta, jer niko nikad ne znaš ko je taj neko. Ne treba davati lične podatke, na primjer, jer otkud znaš šta može sve da ti uradi. Ipak, psihološke studije pokazuju da način upoznavanja ne određuje uspešnost i trajanje veze, te da veza započeta upoznavanjem preko interneta može biti jednako prožimana ljubavlju i razumevanjem kao i ona započeta u realnom svetu. Odnos između dvoje ljudi zavisi od drugih faktora, zavisi od neke njihove kompatibilnosti, podudarnosti, nakon što se bolje upoznaju, nakon što prođe ta prva faza opčinjenosti i zaljubljenosti. Ako kliknu, da tako kažemo, i u stvarnom svetu, može se pretpostaviti da će ta veza opstati. Kada se radi o pronalaženju istomišljenika, internet pruža mnoge prednosti i tu su mladi mnogo otvoreniji. U tom slučaju, sajber upoznavanjem proširuje se krug prijatelja, a posebnu olakšicu pruža pojedincima koji imaju specifične hobije ili interesovanja. Ima pristup raznim ljudima koji dele iste interesovanja i tako dalje. I također, nisi obavezan ništa da uradiš u principu dok nemaš pristup te druge osobe. Možemo to da vidimo isto, ako neko ima slično interesovanje kao mi, možda nam se sviđa u nekom pogledu, da li imamo nešto zajedničko, pa odmah da krenemo neko dopisivanje. Iako nam je internet možda doneo mnoge dobre prijatelje i poznanstva u životu, ne treba zaboraviti na bezbednost, te da iz interneta izviru i mnoge opasnosti. Zato uvek treba pristupati sa oprezom dok se osoba ne upozna u stvarnom svetu.